Jedva čekam da saznam šta se krije ispod ovog poklopca. Oho, to je ona ruka iz serije Sreda. Samo što je čokoladna? A šta ću ja dobiti? I kod mene ruka iz serije, ali izgleda kao prava. Pomera se. Sad ću te prebiti. Eto ti još. Jo, kako je slatka. Ben, nemoj da joj radiš to. Pogledaj kako je dobra. Može čak i da pleše. Da pleše? Trebala je se družiti sa mnom, a ne sa Betty. Nisi trebao da je plašiš. Sad smo ona i ja najbolje prijateljice. Pošto si se ti sprijateljila sa mojom rukom, ja ću se onda sprijateljiti s tvojom čokoladnom. Hej, ne može? Može, moram bar nešto da dobijem. Daj mi odmah. Moje je? Eto, slomio si čokoladnu ruku. Kako te nije sramota? A ti si mi oduzela prijatelja. Daj bar čokoladu da pojedem. Prijatelji, gledajte. Čini se da ruka želi nešto da vam kaže. Šta je tamo? Wow, to je super! Zaista, zašto se svađamo? Bolje da ponovimo onaj ples iz Srede. Dobro, što zahvaljujući ruci i plesu, Ben i Betty su ponovo prijatelji. Pitam se šta nas čeka ovaj put. Hajde da vidimo. Oho, ovo liči na bumerang. To jeste on. Samo što moj bumerang miriše previše lepo. Joj, moj sigurno nije čokoladan. Ali ja sam imao sreće, dobio sam čokoladni bumerang. Jo, zašto ja nemam sreće? Šta da radim s ovom igračkom? Nismo ni na polju. Jo, još me je udara. Blago meni. Čekajte, znači stvarno će se vratiti kod mene? Onda ću ga baciti tako jako da me sigurno neće naći. Oho, ipak me je pronašao. Cool! Joj, kako je hladan. Ispada da igrati sa bumerangom je baš zabavno. Moram i ja da bacim svoj. Jao, odleteo je na drugu stranu. Jao, džabe sam to uradio. Trebao sam ga samo pojesti. Betty, hoćeš tečnu čokoladu? Neka, hvala. Šta je ispod poklopaca ovog puta? Hajde da vidimo. To je fen za kosu, makaza i češalj. Šta da radimo sa tim? Pa dobro, mogu se barem očešljati. Ne sviđa mi se takva frizura. A ja ne mogu ni da se očešljam. Češalj mi se lomi u rukama. Možda je to zato što je napravljeno od čokolade? Da, od vrlo ukusne čokolade. Blago meni. Bolje bi bilo da sam ja dobio čokoladu. O, tu su i makaze. Sa njima se mogu zabaviti. O, cool. Sad ću nešto iseći. Imam i ja makaze. Tako su ukusne. Oduševljena sam. Pa, vreme je da probam najvažniju stvar. Fen za kosu. Najveći, a znači najukusniji. O,
O, da, divno. Lepota, Betty, vidi šta sam ti sekao. Hvala, ali trenutno me zanima samo čokolada. Ma beži bre, toliko sam se trudio. Tačno, zašto ne bih započeo karijeru frizera? Betty, pođi sa mnom, bit ćeš moj prvi klijent. Smesti se udobno. Wow, ovdje je baš lepo. Nisam znala da znaš da praviš frizure. Naravno da znam. Točnije, baš se nadam da znam. Ovako, još malo. Odlično, sad mi treba češelj. To je to. Bila bih veoma srećna, ali ne podnosim ovu boju. Želim drugu, hajde. Nema problema. Smislio sam nešto originalnije. Što si uradio? Sad izgledam užasno. A vrati sve kako je bilo. Ne sviđa ti se? Da sam na tvom mjestu, divio bih se mom radu. Ipak mi je tvoja kosa u rukama. Ne vidim ništa, u pomoć. Više se nikad nećeš svađati sa frizerima. O, i čokolada je ostala. Ne, neću da budem prvi. Betty, počni ti. Šta je to? Je li to neki set za mlade baštovane? Šta će mi to sve? Nemam pojma. Oho, i kod mene isto. Samo što je brown boje. Mislim da je čokolada kod mene. Da, Betty, a ti nisi dobila čokoladu? Joj, boli me. O, kakva je to bombona? To nije bombona, to je seme koje treba posaditi u zemlju. Dakle, sasvim uskoro će mi uzrasti pravo čokoladno drvo. Cool, jedva čekam. Lopatica mi više neće trebati, nju ću pojesti. Jao, za malo da zaboravim, svaka biljka se mora zalivati. Wow, prvi put zalivam cveće tečnom čokoladom. Mislim da je bilo dovoljno, sve ostalo je za mene. Oho, Ben, vidi? Da, nisam pogrešio, stvarno mi je uzraslo čokoladno drvo. Baš je ukusno. Hoćeš častiti mene? Ne moraš, Cicija. Sad ću i ja uzgajiti nešto dobro. To će biti čak i bolje od tvoje čokolade. U stvari, koga lažem? Dobro, nadam se da će moja biljka biti barem lepa. Ja oduševljen sam. O, šta se ovdje dešava? Gde nosiš moje čokoladno drvo? U pomoć! Izgleda da je moja biljka odlučila da osvoji svet. O, hvala joj, jer sad mogu i ja da uživam u čokoladnim plodovima. Kako je sladak! Eto ti! Sad ću ti ja pokazati! O ne! Moja jadna igračka, jesi li dobro? Ti si kriva za sve! Ne, ti si! Sad ću ti ja pokazati, a brzo vamo! Da, to mi treba. Trenutak! A evo krova! O da, bravo! Ne brini, moj slatki labubu, a mi ćemo napraviti sve sami. Sad ćemo joj pokazati kako se to radi. Dakle, prvi sprat je spreman, evo drugog, a evo trećeg i konačno krov. Ispalo je prelepo. Čak sam se umorila. To izgleda baš jadno. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Imat ću najlepšu i najskuplju kućicu za moju igračku. Da, prozor je ispao savršen. Moj labubu zaslužuje sve najbolje. Tako da će njegova kuća biti zlatna. O da, treba mi što više zlata. I još malo zlata. Wow, kako lepo si jaj. Kako ti se sviđa Mija? To je zaista lepo. Nema veze, imam i ja ideju. A gde je moja pernica?
Evo je. Pogledajte koliko različitih flomastera imam. Sad ću sama išarati svoju kućicu. Jedan Labubu je spreman, a sad ću nacrtati drugog. Obojit ću svu svoju kuću. O da, lepo da, ali ni to nije sve. Sad ću ukrasiti krov. Treba će mi raznobojne lopke i lepak. Pogledajte, zar to nije prelepo? Izgleda mnogo dobro. Šta misliš, Janice? Jel tako? Pa dobro. Moram nazvati nekog. O, Došla mi je genijalna ideja. Mogu ukrasiti svoju kuću zlatnim igračkama. To je 100 puta bolje nego neke jeftine olovke. A još imam ovakva zlatna slova. O da, neka svi znaju ko živi u ovoj kući. Labubu, reci da je naša kuća mnogo lepša. Dajte mi da vidim. O, ko je to? Jesam to ja? O, kako super! Meni se jako sviđa. O, pa to sam ja! Oduševljen sam! Kako je hladno ovdje. Jao, jadan. I ti si se smrzao. Da, veoma hladno! Ne plači. Imam jednu dobru ideju. Stavit ću ti kamin unutra. Ne, pre kamina treba srediti sobu. Da, tako je mnogo bolje. Sad je unutra mnogo prijatna atmosfera. Sedi, uživaj. O, a vruć čaj! Kako lijepo! Moj Labubu je presrećan. Jesi vidjela, Mija? Ne, pa nisam ništa videla. Bolje vidi ti. I ja sam napravila svoj kamin. Sad ću ga zapaliti. O da, jao, situacija je izmakla kontroli. Upse, to nisam ja. Šta da radim sad? O, tačno, treba će mi moje pertle. Ovog puta ću sve uraditi drugačije. Gledajte, to baš liči na vatru. Samo što ova vatra uopšte nije opasna. Stavit ću sto i stolice. Sedi, dragi. O, meni se sviđa. Obožavam kolu. Pa to je smešno. Dobro, ja ću nastaviti. Napravit ću bioskop. Sedi, dragi. Uključit ću ti neki film. Wow! To je horor film, plašim se. Strašno mi je. Jao, izgleda da sam trebala da uključim nešto drugo. Dođi ovamo. Da vidimo. Ne to, ne to, ne to. O, da, to je baš ono što mi treba. Uključujem. O, a to mi se već sviđa. To je Labubu. Kako zabavno, super. Hej, skloni se iz našeg bioskopa, ne smeš da gledaš film. Pa dobro, ja ću napraviti svoj film. Imam ovakav televizor. I daljinski. A zašto ne radi? Tačno. Uradit ću sve malo drugačije. Tako će biti mnogo zanimljivije. Treba će mi maramica i lampica. Oho, to je zabavno. Sviđa mi se. Da, i meni se sviđa. Njom, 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 njom. Jau. Jao, kako sam mogla da zaboravim na to? Tebi hitno treba krevet. Ne brini, sad ću sve da sredim. Stavit ću lepu postelinu i to je to. Ne, samo ne to. Ne sviđa mi se. Šta? Ne sviđa ti se? Pa dobro. Da vidimo šta još imam. Ne to. Ne to. O, ovo roze čebe savršeno. Da, a baš mi se sviđa. Laku noć. Jadan, kako može da spava tako? Baš mi ga je
žao. Ne brini, dragi. Sad ću sve da sredim. Napravit ću za tebe veoma lep i udoban krevet. Sigurna sam da ćeš biti oduševljen. A dakle, isekla sam sunđer. Sad ću ga spojiti i staviti jastu. Eto. O, nešto nedostaje. A, tačno. Zaboravila sam na čebe. Mislim da će to odlično odgovarati. Da. A sad ću malo ukrasiti spavaću sobu. Tako je mnogo bolje. Nadam se da ti se sviđa. A šta je kod Janice? Jao, Mija, što me tako gledaš? Dobro, nastavit ću da sređujem kuću. Tu će biti garderoba, a ovde klavir. Dodat ću malo svetla i nekoliko detalja. O, a zlatni klavir, šta može biti bolje? Sad ću odsvirati nešto. O, garderoba, to je baš dobra ideja. I moj Labubu će imati ormar. Stavit ću ga ovde. Jao, samo što je prazan. A gde da uzmem odeću? Tačno! Mogu je napraviti sama. To uopšte nije teško. Gledajte. Kakva slatka haljina. Napravit ću puno odeće i napuniti ormar. I obavezno treba ogledalo. Pa, jel ti se sviđa? Da, mnogo. Okačit ću ovo na zid. Kao da smo u Parizu, jel da? Da, samo što sam gladan. Hoću da jedem. Šta? Hoćeš da jedeš? O, jadan. Ne brini, a vidi šta imam za tebe. Sad ću ti staviti frižider. O, ne! Unutra se sve pokvarilo. O, ideja! Sad ću brzo da ti napravim kuhinju. Aha, stavit ću nameštaj i to je to. Jao, a police bolje da se ne otvaraju. Šta da radim? A, hrana. Izvoli, dragi, prijatno. Baš ukusno. Šta? Oni nešto jedu? Čekajte, moram da izmerim. Ne, sto je previše mali. O, a to je prava veličina za mog Labubua. Da, savršeno. Sad ću ukrasiti kuhinju. Odlično. Moja kuhinja je mnogo lepa i skupa. Poslednji dodir i to je to. Uživaj, dragi. Poslužite se, drugarice. I torta je ukusna. Labubu, sav si se isprljao. Ne, to nije dobro. Moraš uvek biti čist i lep. Sad ću napraviti kupatilo za tebe. Tu će biti kada, tvoja slika i sveće. O, obožavam da se kupam. Baš mi se sviđa. Da, tako je bolje. Trenutak pažnje i ja imam ideju. Treba će mi ova saksija, a moram izvaditi sve suvišno. O, da. Pogledaj, to je tako lepo. Moja kada je spremna. Labubu, uživaj. O, i meni se jako sviđa. Tako zabavno. Neverovatno, obe kuće su ispale prelepe. Ako ja se vama više sviđa, napišite svoje mišljenje u komentarima. Jao, kako sam mogla da zaboravim? A Mija vidi, moj Labubu ima tajnu sobu. Šta? Neverovatno. Ali neću da zaostajem. Okrećem krov i eto. Jesi vidjela, Janice? Pogledajte šta još imam. To sam sama napravila. Vidi, Labubu. Sad imaš lepu ljuljašku. Hajde sedi, a ja ću da te ljuljam. Baš je zabavno, jel da? Što? Jel tako? Dobro. Onda će moj Labubu imati ceo par za zabavu. Tako je. Gotovo. Janice, hajde već da priznamo da obe imamo divne kućice. Dobro, slažem se. Nećemo se više svađati.
A bitno je da su naše igračke zadovoljne. Kako ti ide, Liv? Kod mene sve super. A vama, jel vam se sviđa? Izgleda da su zadovoljne. Dobro, a više nećemo ništa bušiti i seći. Došao je red na pištolj za lepak. Čudno, zašto ne radi? Znači, eto u čemu je stvar. Zaboravila sam da uključim u struju. Baš ti hvala, mali moj. Pazi, da, tako je bolje. Sad se kućica može sastaviti za nekoliko minuta. Dodat ću što više lepka, tako je. I obavezno treba staviti krov. Super! Pogledaj, ispalo se čak 3 sprata. I tebi se isto sviđa, jel da? Baš mi je drago. Volim kad si ti srećan. Dođi kod mene. Jo, a što se desilo? Šta? Kuća je uništena? Ozbiljno? Kakav užas? Kventine, tako si smešan? Da. Hoćeš li mi pomoći da odlepim delove kućice sa sebe? Da, i ovdje još. I ovdje. Koliko lepka, fuj! To je to. Baš ti hvala. Neću da koristim lepak. Bolje da uzmem selotejp. Hoćeš li pridržati zid? Hvala. Još malo i to je to. Ostalo je zalepiti krov. Eto, gotovo. Jel sam dobar? Pa kako da ti kažem? Ostalo je samo ja da se odlepim. Šta je? Hoćeš da mi pomogneš? Dobro, hajde da vučemo zajedno i još. Uspeli smo. Hvatam te, dragi moj. Hvala na pomoći. Morao sam ponovo da lepim. Labubu, što si to doneo? Da vidimo. Pa to je plava boja u spreju. Razumeo sam te, mali. Sad ću farbati celu kućicu u plavu boju. O, da. Ovako je kuća mnogo lepša. Koliko farbe. A ja farbam kuću roze uz pomoć laka za nokte. Odlično mi ide. I ovdje malo. I tu. Jo, kako sam se već umorila. A kuća još nije ofarbana. Oho, a Kventinova kuća je skoro sva ofarbana. Dobro, imam bolju ideju. Kako vam se sviđa ova ogromna flašica laka, a? Da, tako će biti mnogo brže. O, da, super! I boja je mnogo lepa, oduševljena sam. Ofarbat ću kuću ne samo s polja, a već i iznutra. O, da, moja kuća je gotova. Pogledaj kakva lepota. Jel ti se sviđa? Sve za tebe, maleni. Eto i tebi poljubac. A gore će biti tvoja slika. I kod mene isto. Druže, prihvati rad. Kako ti se sviđa? Jel ti se dopada? Što? Što ti je smešno? Ne razumem. Zašto se smete? Šta je bilo, recite mi? Tvoje lice. Ne mogu. Jao, sav sam u farbi. O, da! Trava ispred kuće, to je odlična ideja. Svaka vam čast. Pogledajte, a ja imam gotovu ogradu za dvorište. Baš je lepa, jel da? Šta misliš? I meni se sviđa? I ja sam stavio ogradu. Izgleda prosto odlično. Odlično skačeš, Labubu. A možeš li još više? Imam ideju. Treba će mi selotejp i karton. Sad ću izrezati od kartona kružić, ovako. Da, super. A sad ću napraviti rupu u sredini. Hop, tako je. A zatim ću dodati kaninu. Da, ostalo je samo napraviti osnovu za trambolinu. Dodat ću selotejp, tako je. A zatim kaninu. Uspelo je. Pogledajte, ovo je prava trambolina.
Baš je cool. Hoćeš li proveriti? O, da, odlično skačeš. Nevjerovatno, to je baš super! Jao, a mom labubu je dosadno. Šta je, hoćeš ljuljašku? Dobro, shvatila sam. Sad ću nešto da smislim. Tačno! Mogu je napraviti od slamčice za sok. Treba sve zalepiti, tako je. I spojiti sve zajedno, eto. To nije bilo teško. Uživaj, mali. O, baš si sladak. Hajde ovamo, Dodo. I, odlično si se parkirao. Svaka čast. Vidiš šta mi imamo. Što? Jel tako? Dobro, vidjet ćemo ko će imati bolje. Ja ću napraviti bazen sa lopticama, a pored ću staviti tobogan. Baš je super ispalo, jel da? Labubu je oduševljen i meni se jako sviđa. Hajde, skači! Super! Jo, šta je ovo? Fuj! Tako je. Konačno sam je skinuo. Šta? Miris? Dobro, malo smrdi, ali nema veze. Dakle, sipat ću pesak u čarapu. Tako je. I dobit ću odličnu mekanu fotelju. Gledajte. To je vreća za sedenje. Tu ću staviti tepih i okačiti posteri. Odlično. Tu će biti polica, televizor i još nam treba disko kugla. Da. Gotovo. Kako ti se sviđa? Meni se baš dopada naša prva soba. O, Labubu, odlično plešeš. Nije loše. A šta je da smislim? Tačno. Dodat ću slike, zavese, komodu i tepih u obliku srca. Baš je sladak. A tu će biti kauč. Super. O, i obavezno treba lepo osvetljenje. Da, tako je. A druže, hoćeš da probaš šešir? O, baš ti lepo stoji. I obuci onda ceo kostim. O, izgledaš prelepo. Drago mi je što ti se sviđa. Ukusno. Što ti je? Jadan, hoćeš i ti da jedeš? Ne brini, sad ću nešto smisliti. Znam. Sad ću ti napraviti 100 štapića od sladoleda. Tako je. Gotovo. Ostalo ga je ofarbati u crvenu boju. Odlično, svaka mi čast. Trebaju mi još stolice, aparat za pićima i puno hrane. Da, tako je. A na sto ću staviti limenku kole. Prijatno, druže. Uživaj. Sad je moj Labubu srećan, a znači srećan sam i ja. Šta je to? Sad ću te ja... A vi ste baš smešni. Dobro, neću da se ometam. Moja kuhinja je skoro gotova. Već sam stavila sav nameštaj, tehniku i postavila na sto. Labubu, hajde da jedemo. Jo, a gde si ti? Što? Ne mogu da nađem svog Labubu. Jo, šta da radim? Moj Labubu je nestao. Šta se to čuje? Pa ti već jedeš. Ozbiljno. Pa dobro, bravo. Mislila sam da sam te izgubila. Dođi kod mene. Predlažem da sredimo treći sprat. Tu će biti tvoja spavaća soba. Zalepit ću tapete. Zatim ću staviti krevet. Na njega dušek i jastuke. Tako je. Ovdje ću okačiti zavese, staviti sto i naravno fotelju. Pa, kako ti se sviđa? Meni se čini da je spalo veoma udobno. Odmaraj, dragi. Wow! A ja imam krevet u obliku rakete. Da. Ona će stajati tu.
I naravno stavit ću sto, kompjuter i cool fotelju. Pa kako ti se sviđa, druže? Da, soba je ispala divna. Laku noć. Wow, ispalo je stvarno super. Bravo, Liv. Vaši labubu su legli da spavaju. Čekajte još malo. Spremite za mene pečeni marshmallow. Mnogo ga volim. To mogu raditi zatvorenih očiju. Marshmallow na vatri, mogu ja to? Šta? A zar je to jelo? Pa, Linda, nadam se da voliš jagode, jer će moj marshmallow biti od jagode. Prvo meljem jagode u blenderu sa želatinom, šećerom i vodom, dok ne dobijem pire od jagoda. Odlično, sad ga treba prokuvati malo. Dok se sprema, uzet ću 2 jajeta. Treba odvojiti 2 belanca i umutiti ih. Naravno, uz pomoć miksera. Dodat ću pire i sve to dobro promešati. Najbolja sam u kuvanju, a šta je kod ostalih? Gledaj svoje poslatina, a ja ću pogledati kako se snalazi Kate. Što bih pravila marshmallow kad ga uvek imam kod sebe? Sipat ću ih na tanjir. I naravno dodat ću Nutellu. Ko ne voli čokoladu? O da. Tog će biti dovoljno. Učite od mene, bako. Jao, Kate, ne valja jasti toliko šećera. To nije hrana. Pa dobro, baka ima svoje trikove. Prvo ću skuvati jaja. Sad ću ih očistiti od ljuske. I učiniti da budu kvadratna kao na Lindinoj slici. Stavit ću ih na štapić i posuću slatkim srcama. Pa, valjda liči. Šta Tina radi tamo? Stavljam buduće marshmallove u kesicu za šlag. Sad ću uz njenu pomoć spojiti 2 polovine banane. I naravno dodat ću krem. Kako je lep. Imam 5 takvih banana i svaka različitog ukusa. Malo čokoladnih konfeta. I šarenih. I još takve. I ovaj. O ne, to je so. Vreme je steklo, dajte mi da probam. Wow, kakva lepa jela. Kako lepo mirišu ove banane. Želim da probam. Čekajte, zašto su slane? Ne, to uopšte nije ukusno. Šta je sljedeće? O, marshmallow od bake. Fuj, je li to kuvano jaje? Žao mi je, bako, ali to uopšte nije to. O, koliko čokolade. Kate, znaš šta ja volim? Baš ukusno. Šta može biti bolje od marshmallowa sa čokoladom? Kate, tvoje jelo je najbolje. To? Ko je najbolji? Ja sam najbolja. Dakle, sad želim ovakvu lizalicu na štapiću. Hoćete uspeti? Naravno. Opet slatkiši. Karamela, ovog puta neću napraviti grešku. Dobro, boje će mi trebati kasnije. Prvo treba skuvati karamelu. Potreba nam je šećer i voda. Sve to treba skuvati u šerpi. A bitno je ne zaboraviti da mešam. O, dobro mi ide. Ali hrana ne može biti bez vitamina. Tako da ću uzeti jabuku i stavit ću je na štapić. Ovako. Što? Neko je zagrizao. Ok, uzet ću drugu. I ova isto. I ova. Kate, prestani da jedeš moje jabuke. Ova je lepa. Nju ću uzeti. Sad ću je umočiti u karamelu i okrenuti nekoliko puta. O da, kakva lepota. Jabuka u karameli? To je dosadno.
Sad ću vam pokazati kako treba. O, moja karamela je taman spremna. Sipat ću je na papir i dodati u barice različite boje. Ovako. A neke šarene mrlje. Ne gledajte. Stavit ću rukavice i napraviti od karamele šareni štapići. Odlično. Skupit ću svih 6 boja zajedno, a onda ću napraviti od njih jednu veliku kobasicu. A od ove kobasice ću napraviti lizalicu baš kao na slici. Oho, baš lepo. A šta ja da radim? Možda imam negdje gotovu lizalicu? Ne, to nije to. Ovo je uopšte pastera. Smeće? A, mrtav pacov. Pacov kao pacov. Šta sad? Ništa ne odgovara. O, žvaka, tačno. Sad ću je sažvakati i napraviti lizalicu od nje. Negdje sam imala štapić. Da, evo ga. To je to. Nije loše. Ostaje da nađem omot. Evo ga. Zamotat ću i to je to. O, baka i Tina se svađaju ko je bolji. Stvarno imaju dobre jela. Vreme je isteklo. Jao, kakva lepota. Probat ću prvo lizalicu šefa Tine. O ne, pala i razbila se. Mogla si je napraviti malo sigurnijom. Da vidimo šta je kod Kate. Čekajte, je li to i žvaka na žvaka? Fuj, na njoj su tvoje sline, odvratno. Wow, a to je jabuka u karameli. Probat ću. Bako, nadmašila si samu sebe. To je neverovatno ukusno. Pobedila si. Ja? Pa naravno, ko će još? Baka je najbolja. Dosta je bilo slatkog. Sad mi se jede meso. Želim veliki odrezak. Odrezak? Kako se sprema? Tako je, dušo. Moraš jesti meso da porasteš. Najbolja sam u spremanju mesa. Već sam počela. Rano se raduješ. Nećeš zaobići baku. Pa ne izgleda tako teško. Pokušat ću ja. Čudno, potpuno je hladan. A ako probam sad dve ruke? Ništa. Kakav je to miris? A, moje ruke. O, pekla sam ih. Kate, šta ti je sa rukama? Ne brini, baka uvek ima komplet prve pomoći sa sobom. Čekaj. Eto, našla sam zavoj. Moram ti zaviti ruke. Prvo levu, onda desnu. Dobro je. Hvala, bako, ali šta sad da radim s ovakvim rukama? Ne mogu ni meso da uzmem. Prokletstvo. Nisam sigurna da će moja unuka moći da pojede tako veliko pače. Tačno, napravit ću od toga mleveno meso. O da, ispalo je odlično. Ali to nije sve. Uzet ću kalupi i sipat ću u njih mleveno meso. Ovako. Bako, to nije odrezak. Potreban je ceo komad mesa. Stavit ću ga u roštilj i čvrsto ću ga zatvoriti. U međuvremenu ću ukrasiti tanjir na svoj tajni način. Par kapi sosa, a sad tanjir treba zavrteti. Lepota. Tako je, polako. Skoro sam uspela. Ne. Pa zašto je baš kod mene moralo pasti meso? Ok, dok niko ne vidi, podignut ću ga zubima sa poda. Eto, sad ga mogu pržiti. Uspela sam. O, moje pljeskavice su spremne. Joj, kako vruće. Uzet ću ih kleštima. Kako lepo miriše. Ne postoji ništa bolje od bakinih pljeskavica. I naravno sveže povrće sa vitaminima. Odrezak je savršeno pečen. Odmah sam rekla da sam najbolja u spremanju mesa. Peršun za ukras i to je to.
Jao, zar mora ići dim odavde? Kate, zapalit ćeš sve ovde. Jao, na šta liči tvoje meso? Neka bolje ostane tamo. Kako lepo miriše. Još više sam ugladnila. Kakvo neobično serviranje. Ugalj? Ne, hvala, Kate. Bolje da probam bakine pljeskavice. Miris iz detinjstva. Probat ću. O da, to je vrlo dobro. A šta je ovo? Oho, odrezak kao iz restorana. Odseći ću komad i umočiti ga u sos. Jao, kako ukusno. Ovo je definitivno najbolje meso na svetu. To, konačno je neko primetio moj talenat. Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivienne. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti boki štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj i izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti, eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je, eto ti još. Ajoj, o ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probaćuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra. Treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, što više. Dosta. A sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde, hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I
opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako vidi. O, to izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. A treba ga ukrejati sejenom. Tako je. O, gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. O, divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. Što je to? Sendvič od kokica? Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. Šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. Nemoj. Ne, bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo, tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Što? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali
ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki! To je nevjerovatno, jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša, čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Wow, tortica, ona je tako lepa. O ne, to je zli podmukli Labubu. On jede moju tortu. Oho, gledajte, i ja imam 2 Labubua. Čekajte, je li on sve pojeo? Nevjerovatno. Pa onda napravite za mene novu tortu u obliku Labubua. Dobro, ja čak i znam šta treba raditi. Dakle, prvo uzimam čokoladu. Nju treba izlomiti u šerpu, a posle rastopiti na šporetu. Uključujem i čekam. Odlično mi ide. Ona već postaje tečna, super. To je baš ono što mi treba, savršeno. Dakle, zatim sipam čokoladu u okrugli kalup. Rasporedit ću čokoladu po celom kalupu, ovako. A sada treba da se sve ovo stegne, koristit ću sprej za hlađenje. O da, brzo i efikasno. Odlično, sve se steglo. Dalje vadim čokoladu iz kalupa i ređam kore unutra. Kora, krem i tako dalje. Da, odlično mi ide, to će biti nevjerovatno. Mislim da je dovoljno. A sada treba spojiti 2 dela. Tako je. Uspelo je. Savršeno ravna lopta. Sad će da mi isklizne iz ruku. Ne hvatajte je. Ne sme da se razbije. Sad ću je uhvatiti. Uspeo sam. Nisam se džabe bavio bejsbolom. Hvala. Moja torta je preživela. Dakle, sada moj loptici treba njuška. Uz pomoć ovog čokoladnog krema ću napraviti dlake. Da, ispalo je baš onako kako sam hteo. Super. Zadovoljan sam. Bako, kako vam se čini, jeli? Meni se sviđa. Ostalo je dodati uši. I sad je to pravi Labubu. Kakvog je htjela mala Sofi. Dakle, kod mene je sve jednostavnije. Ja sam odlučila da napravim svoju omiljenu pitu sa domaćim džemom. Sipat ću ga na testo. Tako je. A odozgo ću da stavim mrežu od testa. Sad ću razvaljati komad testa. Da, tako je. A zatim treba odseći sve suvišno. Ovog puta ja neću napraviti samo mrežicu, već njušku omiljene igračke Sofi Labubua. A njoj će se sigurno dopasti. Stavljam u rernu i čekam. Jess, vreme da spremiš nešto, a ne da se igraš. Hajde, kreni. Dobro. Dakle, meni treba žvaka. Sofija sigurno voli. Treba mi puno žvake. A dalje ću razvaljati rukama. Tako je. I napraviti od toga 2 kuglice. Ova žvaka baš podsjeća na plastelin, tako da ću samo napraviti igračku. Ostalo je sve spojiti. Gledajte, moj Labubu je spreman. On je sav od žvake, baš cool, zar ne? Otkud takav divan miris? To je moja pita, draga. Pogledajte kako slatko. Eto, ja sam završila. Sofi, možeš da probaš. Prijatno. Wow, vi ste zaista napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Čekaj da počnem. Od pite. Ona je tako zanimljiva. Miris je ekstra. Probat ću. Da, ova pita je sa džemom super. A sad ću probati tortu u obliku roza Labubua. Kako je tvrda. Ne mogu da odsečem pače. Dobro, onda ću probati ovo. Jako ukusno. Čekajte, pa to je žvaka. Ali, htjela sam tortu, a ne žvaku. Ne, ovo neće proći. I konačno posljednja torta. Čokoladni Labubu. Izgleda tako privlačno.
O, da, to je jako ukusno. Meni se veoma sviđa. Šef je pobedio. Zaista? Jeste li čuli to? Prva pobjeda je moja. A što se tamo dešava? Labubu, posluži se. I za tebe sam ostavila komadić. O, njemu se sviđa. Kako slatko. A sad mi pripremite pastu. Ja sam jako gladna. Hajde, požurite. Odlična ideja. Ja čak i znam šta ti treba. Imam u rancu instant nudle. Da. Treba samo da ih zalijem vrelom vodom i sve će biti gotovo. Ne moram ni da se trudim. O, da. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Počet ću sa nutelom. Otvaram, a zatim uzimam veliku kašiku i stavljam nutelu na dasku. Posle ću dodati malo brašna. O da, napravit ću divno čokoladno testo. Još malo. I gotovo. Sada prebacujem čokoladno testo u aparat, koji će mi istisnuti savršeno ravnu pastu. A gledajte kako ovo radi. O da, ispalo je savršeno. Svaka mi čast. Ali to još nije sve. Dalje uzimam šlag. Eto ga. Sipat ću ga preko i obavezno dodati šarene konfete. Prelepo. Bako, kako vam se sviđa moja ideja? A šta ćete vi uraditi? I ja ću napraviti pastu od testa za plačinke. Da. Prebacit ću sve u činiju. Ovo liči na prave špagete, jel da? Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve jagodama. I borovnicom. O, da. I preliću sve slatkim sirupom. Gotovo. O, i moji su rezanci već gotovi. Ostalo je samo probati. O ne, kako je ljuto! Ali zašto? O ne, to su ekstra super ljuti rezanci. Kako sam mogla tako da pogrešim? O ne, sve mi izgorelo. Šta sad da radim? To je jako smešno. Moj Labubu želi pastu i predugo kuvate. Da, dobro, sad ću se snaći. Dakle, trebaju mi špagete i višle. Provlačim špagete kroz višlu. Tako je. A dalje stavljam ih da se kuvaju u čajnik sa vrelom vodom. O, da. Odlično. A može da se vadi. Stavljam to sve na tanjir i crtam njušku kečapom. Ispala je ovako zabavna hobotnica. Baš slatka, jel da? Pošto smo svi uspeli, onda Sofi može da proba. Konačno sam dočekla. O, što je ovo? Izgleda odvratno. Neću ovo da jedem. Bolje da probam ovu čokoladnu pastu. Takvo nešto ja sigurno nikada nisam probala. O, da, to je jako ukusno. O, šta su ovdje smislili? Kašikom je teško to pojesti. Onda ću jesti rukama. Bobice volim. A od čega su rezanci? Wow, pa to su palačinke. Super. Neverovatno. Oduševljena sam. Bako, ti si pobedila. Ovo je super. O, hvala Mila. Ja sam se jako trudila. O, šta to radila, Bubu? On je odlučio da proba pastu koju je spremila baka i njemu se svidelo. Gledajte kako uživa. A sada napravite za mene lizalicu. Jel može? Da, prepustite ovaj posao profesionalcu. Ja znam šta da radim. U rancu imam par lizalica, to mi treba. O, šefe, i meni treba tiganj. Hoću da istopim na njemu lizalice. To neće oduzeti mnogo vremena. Aha, a sada sklanjam štapiće. Super! A sad mi treba okrugli kalup. O, hvala šefe. Sipam tečni karamel u okrugli kalup. A sada treba sve ravnomerno rasporediti. Odlično! Joj, kako vruće! Treba da se sve brzo stegne. To je lako uraditi s pomoć spreja za hlađenje.
O, da, tako je. Sada to mogu izvaditi iz kalupa. A unutra ću sipati čokoladne bombone M&M's. Obožavam ih. Pokrivam drugom polovinom i to je to. Napravila sam ogromnu lizalicu sa lepim iznenađenjem unutra. O, jagodica, to mi treba. A nabošću je na ražnjić. I dati joj lep oblik. Oblik ruže, preslatko. A sada treba da je umočim u med. A med je moj domaći i sama sam ga skupljala. To je to. I ispadaju ukusne zdrave lizalice. Svaka mi čast. A ja sam očistio ananas, a sad ću ga iseći na kolutove. Odlično, to je baš lako. A dalje mi treba tečna čokolada. Istopit ću je brenerom. To je to, uspeo sam. Posle nabadam ananas na ražnjiće i umačem u čokoladu. Odlučio sam da koristim raznobojnu čokoladu. Jednu crvenu, a drugu plavu. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Može da se jede. Bellissimo. A, prijatno, draga. Wow, vi ste tako brzo završili? Nisam ni očekivala. Hoću da probam ovo cveće. Jo, kako tvrdo, ne mogu da zagrizem. Neću to da jedem, žao mi je. O, a šta je ovdje? Ananas? Probat ću. Wow, kako ukusno. Super. O, šta? A ovdje čekić ide u kompletu sa lizalicom? Wow. Verovatno to treba razbiti. Da! Da, uspela sam. Ovo, tu je tako puno slatkiša i lizalica i čokoladne bombone. Ekstra! Rešeno. Jess je pobedila. Čestitam! Da, moja prva pobeda. Ja sam tako srećna. Labubu, opet si ti ovdje? Naravno, on isto hoće da proba. Njemu se svidelo. I ja sam srećna.